Milice, ja se divim tvoje energije i tvoje borbenosti u situacijama kada je bilo teško postizati golove, ti si bila efikasna. Pa, nadam se da je to zbog nekog iskustva koje imamo od ranije i moramo da pravimo očekivanja, ovde smo kao pojačanje, moramo da damo onaj maksimum i da presudimo u tako nekim trenucima. U stvari, vaš 300 i bile ta jezičak na vagi koji je uticao do sada na svim utakmicama da se mečevi dobijaju. Uneli ste nešto novo, veću agresiju, veću borbenost, veće iskustva, sigurnost. Da, kažu da smo unele brzinu, ali hvala Bogu Pirot ima dobre domaće igrače i mi smo tu samo sklopile kockice, napravile jedan dobar kolektiv koji se bori i koji nekim greškama nadomesti borbenošću i dođe do uspeha. Sve čestitke. Hvala.